Samo jedan po jedan list želim da mi pokazuješ, da vidimo sve koliko knjiga ima listova. Tako, bravo. Pazi da ih ne pogušmaš, a da okreneš samo jedan. Bravo. Čekaj, ovde nije samo jedan, vidi. Samo jedan okreni. Tako. Bravo, okreni ovaj, pa onda ide na sledeći. Ovaj spusti. Samo jedan spusti. Odavde daj mi jedan. Okreni, ovde ima više, vidi. Ovde ima više, hoću samo jedan. Bravo, ajde još. Ajde ti nastavi da prelistavaš knjigu da ja nešto ispričam, može? Pozdrav, ja sam Irena Avramović, logoped i Marte Meo praktičar. Ovo je jedna sekvenca iz mog radnog dana. Ja i moj drugar čitamo knjigu i sada on ima zadatak da prelista jedan po jedan list, što na izgled možda nije jasno zašto je to njegov zadatak, ali u stvari na taj način on vežba finu motoriku svojih prstića i da bi on mogao precizno da okrene jedan po jedan list, on mora vrlo pažljivo da usmeri svoj kažiprst i palac i da onda sa njima manipuliše, da postepeno odvoji jedan po jedan list i okrene na sledeću stranu, a dok to radi treba da bude strpljiv i pažljiv, da ne izgubi strpljenje i motivaciju. I to je odlična predvežba sutra za držanje olovke i za sve fine i precizne motoričke pokrete. Roditelji često pitaju šta je to što mogu da vežbaju sa svojim detetom i koje igračke se preporučuju za vežbanje fine motorike. Ja uvek kažem ima puno raznih divnih igračaka sa kojima se to može odvežbavati, ali ja uvek više volim da se to vežba u svakodnevnim životnim aktivnostima kao što su oblačenje, obuvanje i evo sad na primjer ovo čitanje knjiga i tako dalje. Tako da nije važno ni samo koja se igračka i koje se sredstvo koristi za rad, nego je jako važan način na koji će se nešto raditi. Tako da ukoliko vam trebaju neke ideje ili se osjećate da bi bilo potrebno da malo proverimo kako stoje stvari sa motorikom kod vašeg mališana ili pažnjom ili strpljenjem ili bilo šta što se tiče razvoja, možete nas kontaktirati, mi smo tu za vaša pitanja i ovi videi nastaju na osnovu pitanja roditelja koji nam se javljaju, tako da tu smo za vas, pratite nas na našem blogu logopediavramović.com i na YouTube kanalu Logopedi Avramović, a dnevna dešavanja na našem Instagramu. Pozdrav!